I pozdrav svima ljudi, nastavljamo sa zadatkom broj 4. Ovo je jedan od standardnih zadataka na prijemnom ispitu, a to je da imate polinom. Treba da odredite ostatak pri deljenju sa x minus 1 puta x minus 2. Zašto je to ax plus b? Zato što ostatak mora da bude manji od delioca stepena. Znači ovde je stepen x na kvadrat, znači kvadratni stepen. Ovde će biti manji, znači linearna funkcija. Ako znamo da je pri deljenju sa x minus 1, ovaj polinom daje ostatak 1, a pri deljenju sa x minus 2, ovaj ostatak daje 2. Ovde su polinomi k2 od x i k1 od x količnici. Dobro. E sad, kako izgleda rađenje ovog zadatka? Znači, to je šablonska fora, znači treba samo da ukačite kako se rešava i onda ćete sve drugo isto lagano rešiti. Znači, ovde menjam nule ovog ovde polinoma. Dakle, ako zamenim da je pn od 1, koliko ću imati pn od 1, ovo mi nestane, to bude nula i ostane mi ovde ax, znači a plus b. Pn od 1 mi je a plus b. E sad, pn od 1, ja kad ubacim ovde jedinicu, 1, ovde mi nestane x minus 1, znači bude nula, ovo je 1, znači pn od 1 zapravo je jednako 1. To možemo da saznamo iz ove ovde zvezda jednačine. E sad, pn od 2, zamenimo drugu vrednost, 2, ovde 2 kad zamenim, ostane mi 2a plus b. 2a plus b. E, ali pn od 2 takođe iz ove sada, ovde mi ostane 0, to je cilj da se pokrati, jel tako, i ostane da je pn od 2 jednako 2. Dobro, imam da je a plus b jednako 1, 2a plus b jednako 2. Sad ovde mogu da oduzmem, dobijem da je a jednako 1, i onda je b jednako 0. I onda je konačno rešenje, ostatak je x plus 0, znači x. I to je što se tiče primjera broj 4. Tako je bre, idemo bre, polinome, rastavljaj, deli, radi ostatke, tako je.